Da ti kažem, ja ubeđujem Aleksandru od kad radim ovu emisiju da smo mi bre zemlja to karate i džuda od onog Bruce Lee-a pa nadalje. Ali mi ona nešto ne veruje. Znaš kako je obrazložio? Pošto sam ja iz provincije. Nisi ti bila u Beogradu? Jeste. Kažem da je ispred određenog bioskopa u Beogradu u određenim periodima kad su se prikazivali filmovi Bruce Lee-a su bile generacije koje su nešto... Nunčake. Da, samo čuješ posle filma, čuješ... I to tako trajedno pola sati onda se razi. Ja sam čuo čak da ima i 0% masti. Jel tako? Čuo sam Bruce Lee-a 0% masti. 0%. Rekao, jeste, pa šta će ljudi? Bravo. E, Aleksandre... Pa vidi, na sve teme možemo da pričamo, ali čoveče, da ovako se ne dočekuju šampioni. Care, svaka ti čast i dobro nam došao. Sekundica da me ne žulja, ja bi verovatno i zaboravio. Majke, dođe. Prepadimo bubnjar. Čekaj samo da vidim kako se... E sad, ako ga pitate i judo je trenirao. Čekaj samo da vidim kako se čovek osjeća. Gledaj. A? Ej. A? Pa znaš da bi prevario nekog tamo na vagi da te vide, mislili bi da si džudista onako. Kad smo kod te vage, ti si u kategoriji do 100 kg, bio si 90, gde si ti, dečko, ti si bio 100 nedavno. Da, ali da ti kažem nešto, baš kad smo kod toga, pa onda lepo da počnemo ovu priču. Prvo, svaka ti čast. Hvala puno. Ovo, mislim, super je što su svoje srebrno, ali ovo nije ni prva ni poslednja. I zlato, i to kažu od one 2017. Mogu ja da vidim, to mi je jedinstvena prilika. Od one 2017. kad si osvojio zlato, to samo ovako. Ide i levo i desno. Pa dobro, bilo je turbulentno, ali bilo je dosta lepih trenutaka. E, a sad kad smo napomenuli kilažu, ajmo odmah o tome. Do skora u kategoriji od 90 kg, ovo je prvo takmičenje gde si ušao u kategoriju od 100. Kako kad ti bilo teže? Pa prva medalja koju sam osvojio u kategoriji 100 kg, ja sam prošle godine tu krizu sa koronavirusom i otkazivanje svih takmičenja u nedogled, to jest u neodređeno, iskoristio da pređem u veću kategoriju, jer uvek treba taj proces u neki period adaptacije. Prošle godine nam otkazali takmičenje, ja sam trenirao normalno, leti malo više fizičke pripreme, malo tegovije, stane na vagu na sred leta, 98 kila iza glavu i onda šta ću aj sasa... Kao i svi, samo kod tebe to bilo malo dramatičnije. Svi smo mi prošli sa koronom, ali kod profesionalnog sportiste... I onda sam seo tu sa timom i ljudima oko mog tima, što se kaže, što treba da budu podrška u svemu tome, konsultovao se šta ćemo, da se vraćam dok još mogu ili da guram napred, gura jaco napred i onda sam pun gas napred. I nije bilo baš sjajno u tom početku jer prosto treba telo, to sad ljudi misle kilo gore, znate kad dobijete kilo dva pa kao loš se osjećam sa 2 kile više. Ja treba da dobijem 10, treba da podnosim mojih 10 i protivnikovih 10, to je veliki stres i za organizam i za zglobov i za svašta nešto, bilo nekih sitnih porodica. Sve je očekivano, ali opet kad se desi, kao nije baš moralo. I onda malo po malo i gde treba najviše. To je tebi zapravo nekako po rezultatima. Sad da nam sve ovo ne pričaš, samo da se bavimo faktografijom kao ništa čovjek je. Da, ovo je vrlo moguće da je i najveći rezultat u karijere. Recimo, ajde, možemo da kažemo da je on u rangu prvog mesta na evropskom prvenstvu koje sam osvojio 2017. Tad sam ja bio i prvi na rang listi do 90 kg. Bio sam i ja i tamo dobar, ali ajde da vidimo sad šta ovde sve mogu. E, čekaj, baš to, kad kažeš u kategoriju 90 kg, verovatno sad kad si prošao taj veliki broj takmičenja, već znaš ko je tu i s kim ćeš da... Znam ih napamet. Ovo sad potpuno novo polje. Jeste, to mi je, bravo, vidiš, eto, to si ti sam registrovao, to mi je negde, vidi se da se razumeš. Vrhunski sportista, da ti kažeš. Prati judo. Jeste, pa evo, mislim, evo malo prepominjemo i Novaka, vidite da se manje više to sve jedna ista lica u tim, naročito po odmaklim fazama takmičenja. Imam borce s kojima sam se po 10 puta borio u 90 kg i negde mi u glavi bilo da... Koliko puta? 10 puta, recimo, iz takmičenja u takmičenja. Koliko imaš godina, Aleksandre? 29. 29 godina. Ali on već 20 godina je u ovome u čemu jeste fenomenalno. I kažem baš zbog tog osvežavanja protivnika, sam i malo toga, malo osvežim telo, jer to skidanje kila isto hoće da nagrize karijeru. I međutim, taj posljednji olimpijski ciklus mi došao nešto brzo, pa je bilo kao hoćemo, nećemo i onda sa krizom korone koja mi je to pružila taj malo prostor, da ne kažem olakšala mi je malo odluku. Bravo. Samo ću te pitati... Malo ličim na čoveka sad, ali za početak to je malo... Da ti kažem, ne znam da su gledalci imali priliku da vide, ti ličiš na supermena. Da, da. Pravo ti kažem ovom fotografijom. Kako ljudi sebe vide, kakav zapravo utisak ostavljaju. Eno ga, supermen. Iza 90 kilograma. Čekaj, da ti pitam. Kad je ovo bilo? Ono je slikanje za Men's Health, inače pa samo slika obrađena, tad sam bio do 90 kg, imao sam recimo neki 94, sad imam 99, 100, kad budem imao 104, to će da bude ono pravo. Je li to posle olimpijade ili?
Ja, bilo bi dobro ako bi mogu da ih imam sutra, pošto je to neki... Kod nas to nije, kod nas običnih smrtnika to nije problem, znaš. Ali verujte da je veći problem nego što zvuči, jer ja ne treba da imam samo 104 kg na vagi, odnosno 100, nego ja mogu da stavim ranac na leđa pa da imam to, nego prosto da to bude korisno, da to ne bude nešto što će meni da bude veće opterećenje nego što će mi bude korisno. I za sve to treba vreme i u kratkom roku prosto... sam trenutno na optimalnoj kilaši. Mislim da ne mogu ništa po tom pitanju da preduzmem do olimpijskih igara, tako da vrlo verovatno će posle toga da rade pljeskavice. Ja mislim i kod mene od septembra, ali dobro. Ajde samo da pričamo o ovoj olimpijadi. I ti, tvoja koleginica koja će nas javiti malo kasnije, izborili. Ovo mi bude zahvalno. Posle ću vam reći, zato što je ona plasirana, hvala Bogu, imamo 5 takmičara sad na olimpijskim igrama, to se ja naravno sa njom šalim i ona se borila dva dana pre mene i bila mi je ogromna inspiracija, verujte. Stvarno? Da. Ima prvih 22, recimo, sa rang liste idu direktnu kvalifikaciju, a ispod toga iz Evrope ima neka kontinentalna kvota koju zemlja može da osvoji samo jednu. Dakle, ako ja osvajam u 100 kg, više niko iz Srbije ne može to da uradi. Tako da time što sam ja uspeo da uđem u direktnu kvalifikaciju, ta kvota ostala upražnjena i došla do nje. Tako da zato se ja šalim ovo, ali dobra stvar. Evo nam je na vezi, sad ćemo da... Nisi znao. Faktor iznenađenja. Anja! Gde da gledam? Anja, dobar dan i dobro nam došlo. Dođi ovdje kod nas, dođi kod nas. Šampionsko prezime Obradović. Juče nam se uključivao... Anja, šalio se s Anjom. Dobar dan svima u studiju. Dobro nam došlo, juče bio Bogdan Obradović. Dakle, to je taj šampionski duh. Evo sad, Aleksandar se uzvrteo, viče sada se izvinim da me vidi. Ajde, pričaj, jesi ga čula sve što je rekao? Ćao, Anja. Čula sam, svakako da je to tako, da. Njegov odlazak na olimpijske igre obezbedio i meni prolaz na olimpijadu. Dobro, ja sam ti rekao. Lepo rekao. Hvala, Anja, šalim se ja svakako. Teli smo samo da proverimo, zato smo te odmah pozvali, znaš kako, ne treba da se kiti tuđim, ali dobro. Da vas pitam nešto, stvarno, evo sad se tu zajedno. Kako to da smo toliko uspešni u judovu? Kako to da u stvari, jer nešto mi ne... Mislim, jesmo mi ratoborni, jesmo prkosni, jesmo i nađije i sve to. Je li to doprinosi tome ili stvarno smo talentovani za ovaj sport? Pa iskreno vam kažem, ja još uvijek nisam ni svesna, nisu mi se slegli utisci. Još uvijek nekako ovih par dana sumiram utiske i pričam sa svima i još uvijek ne verujem šta se desilo i kakav sam rezultat napravila. Ali eto, radujem se svemu, spremam se sad za olimpijske igre. Zvanična lista bit će u sredu, pošto ja ne idem direktno nego kroz kontinental kvotu, pa u sredu ću tačno znati da li idem na olimpijadu ili ne. Da li se kupuje karta za Tokio, da ili ne. Proverit ćemo u sredu i evo, držimo fige. A moram da vas pitam, to što je Boško rekao, da, mi jesmo sportska nacija, očigledno, iako smo toliko mali. Sa druge strane, ne znamo mi baš mnogo o judovu. Sad, verovatno su neki individualni putevi i motivi kako ste došli u to. Za muškarce, imam i logike. Za jednu lepu mladu devojku kao što si ti, kako si se našla u judovu? Koji privatni motiv je bio u pitanju? Pa, od početka, ono kako smo bile male, sestra je bila gojazna i roditelji su odlučili da nas upišu na neki borilački sport, to je bio judo. I u početku stvarno meni, jer što sam bila mala i mršava, nije mi se uopće dopadalo. I oni su donekle zaslužni što smo one i ja opstale u tome. Oni su ti koji su nas motivisali da treniramo i terali da nastavljamo da idemo na treninge. Tako da eto, oni su zaslužni što smo baš odabrali ovaj sport. Mala mršava Anja imala je tada koliko godina? 6. Genijalno. Ona krenula godinu dana pre tebe. Moram da te pitam, kakva je konkurencija na svjetskom i evropskom nivou kada je judo u pitanju? Ko su te nacije koje vlade ovim sportom osim nas? Pa, konkurencija je stvarno jaka, pogotovo ja sam tek prva godina seniorki i stvarno nisam imala puno prilika i iskustva da kažem da se srećem sa tako iskusnim dobrim borcima koji za sebe imaju mnogo godina više karijere i borbi nego ja. I u seniorima ovo je moj prvi rezultat. Ni na jednom Grand Prixu, niti Grand Slamu nisam osvojila ni medalju, čak plasman. I jako mi je drago što sam baš na ovako velikom turniru nekako se popela stepenicu više
i prevazišla negde u svojoj glavi da su one kao i ja, da mogu s njima da se takmičim, da nisu ništa one nestvarno što ne mogu ja da napravim, tako da eto. Anja, ukoliko sati izlazi lista, kako se to prati? Sutra je sreda, dakle sutra je dan, jel se to sa porodicom sedi, čeka, tu svi sedite i kao proglašenje, jel to to? Pa da, baš šlag na tortu posle ove medalje, bilo bi to da odem na olimpijske igre, sam svakog sportiste je da učestvuje na olimpijskim igrama, tako da željno očekujem sutra tih 6 sati i tu zvaničnu listu da vidim da li će se moje ime pojaviti. Pa i san nacije da vas što više vidim u olimpijskom timu, ljudi, to je nekako kruna svake karijere. Gledaj, mi te onda zovemo u četvrtak. Da potvrdimo tu olimpijadu. E, posle žurke, pu, znaš. Gledaj, a vidi kako nam se Aleksandar ućutao, ne priča, samo gleda ovako i podržava taj tvoj put ka olimpijadi. Šta obećavaš ako odeš na olimpijadu? Sada te vidim. Da ću dati sve od sebe. Pa da. Potrudit ću se da dam svoj maksimum i ja verujem da ako budem bila skoncentrisana i radila sve onako kako treba i kako umem, da će to biti dobro, pa sad vidjet ću. Srbija do Tokija. Anja, puno sreće u sredu. Ajde, stvarno, bez sve šale, da to prođe kako treba. Pa o tom potom čujemo se pred Tokija. Hvala ti i čestitke još jednom. Hvala vam puno. Momci, izvolite, zauzmite svoja mesta. E sad, vidiš kako si se učutao, stvarno. Pa zato što se ona uključila, pa što se kaže, treba njoj, pa naravno. Kaže, neće se zamera. A inače, to što je ona napravila, to je stvarno senzacijalno. To ljudi, teško je ljudima objasniti. Ja sam napravio tu uslovno rečeno nekakvu senzaciju, ali ona da osvoji medalju, pritom, ne da nije imala lak put i ono, aj sad nekad malo sreće u žebom, nego sve koska do koske i ona ceo dan ono radi. I sve kao, ajde, dobro, prošla sledaj, pop, za medalju, kao, ajde, pa da vidimo sad što će bude. Pup, medalja i bez šale, ja ono nisam uopšte rekao iz kurtoazije kao da mi je bilo inspirano, nego prosto onako lepo, M je u timu, M, što se kaže, malo outsider, malo se tu ja i prepoznao, što obzirom na rang listu i novu kategoriju i sve to, i onako, bude to lepo kretač. A je li ima to ono što prepoznajemo kod Novaka i što se negde čita kao taj naš srpski inat? Ma kako nema? A jel da? Ma sad ću ti pokaže Srbi da se. Malo prekaže Boško, da li smo ratobor, nije bio rat u 2000 km radijusu, da nismo utrčali u njega. Tako da sigurno da smo u ovaj, da imamo dobre predispozicije. Gledaj, mi samo o sportskim ratovima pričamo ovdje. Da, dobro, ali... E, pitao sam nju malo pre, kakva je situacija što se džuda tiče u okruženju? Ako tebe pitan kakva je situacija, ja ne znam gde je... Ko od okoline je teži za protivnika? Tako mi se nekako čini. Prvo, znači, judo, u judo, recimo sad u kategoriji do 81 kg, konkretno je bilo oko 80 boraca. Znači, ti sad moraš 80 boraca. Ja sad imam tu i neke svoje načine da prezentujem ljudima koliko to može da bude teško. Ja sam imao, recimo, 6 borbi, neka mi je sa svakim 50-50 šansa da ga pobedim, a šansa da budem prvak sveta i da sad 6 puta baciš pismo. Da. E, sad ti razmisli koliko je verovatnoće mi možemo da izračunamo. A toliko je jaka kategorija, toliko je neizvesno. A pitanje je da li je 50-50 u svakoj borbi, to isto hoću ti kažem. Negde je manje, negde je više, ali ja sada do 100 kg sam imao sa nekim protivnicima, bi imao manje šanse, kako da ti objasnim, da se statistički računa. Međutim, mi nismo statističari, da je to tako, mi bi pogledali rang listu i podelili medalje, ideš tamo da kad najviše treba se stisne petlja, da ti računaš da ćeš da budeš taj koji će to najbolje da uradi. Šta vas izdvaja? Znači da kod vrhunskih sportista koje toliko pratimo, možemo da usvojimo kod vas vrhunskih sportista da je u timskim sportovima važan i kolektivni duh. To je mnogo, to čini mi se važno i to nedostaje često kada je, na primjer, fudbalska reprezentacija u pitanju. Kada su individualni sportovi u pitanju, vidimo da treba da bude fokus, možda nekad inat, velika spremnost, ali treba i ta hrabrost. I karakter. Šta je okidač? Sad smo mi nabrojali tu svašta nešto. Ja mislim da šta god od toga da smo nabrojali, da si ti sad nabrojala, ako nedostaje, mislim da nema rezultata. To su mnogo nezgodne stvari. E sad, vraćamo se i na to. Ali ima treme kad izađeš? Ja ću imati serijal glupih pitanja. Samo sam to htio da kažem. Da to sve postoji. Apsolutno i dalje nemamo nikakvu garanciju da ćemo nešto napraviti. Apsolutno, to je život, jasno. Nije matematika. To je sport takav i plus je judo. Znači ja uz dužno poštovanje svim ostalim sportovima, sad opet pominjam Novaka i volim tenis i volim i da ispratim tenis i tako i volim sve sportove.
ali, ne znam, krene nizbrdo dva seta, malo se resetuje, op, vrati se. Na borba traje 4 minuta. Da. Možeš da izgubiš u jednoj sekundi. Naći ću vam borbe u 5. sekundi, na najvećim takmičenjima izgubi se borba. U 5. sekundi, na trenutak nepažnje. A isto tako, ukoliko je rezultat nerešen, borba ide do zlatnog boda, sve dok se taj zlatni bod ne desi, što znači da može hipotetički da može da traje neograničeno. Traje 15-20 minuta u nekim ekstremnim slučajima, ali ne znaš više zašto se spremaš. Mm. Da li se spremaš za eksplozivnu borbu koja će trajati 15 sekundi ili se spremaš za maratonsku borbu koja je potpuno druga vrsta pripreme, drugi zahtev energije i tako dalje. Znaš šta se vidi kod tebe? Mi smo negdje trenirani za razgovor sa ljudima. I ono što mislim da je važno za tvoj sport i za to što si rekao, ti jako brzo misliš. Svakako da je to izuzetno važno. To je jedna od suštinskih stvari da u sekundi moraš da to uradiš. Pa takav je sport. To se vidi, da. I zapravo mi tu mislimo mnogo tokom treninga, onda je bitno da se oslonimo na refleks i na to podsvesno razmišljanje u toku borbe, ali ja kad bih vam rekao kakve ja informacije obrađujem u toku borbe u vreme najveće vatre, kad je i publika, kad je sudija, ne znam, sad sam imao situaciju na koju sam ja naročito ponosan na ovom svetskom prvenstvu. Znači, to nisu bila bacanja, neka od najvećih bacanja koje sam tamo napravio, nego smo pali u neko gušenje gde sam ja osetio da imam protivnik u gušenje preko brade, koju ako sudija vidi će da prekine. Mm-hmm. Ako ispod brade neće da prekine. Ja vučem gušenje, a u isto vreme sve od sebe dajem da ja to sakrijem od sudije. Mm-hmm. Ja bukvalno ispratim u toj svoj galami kretanje sudije i to gušenje trajalo 5 sekundi duže nego što je trebalo da traje iz ugla sudije, jer sam ja uspevao svojim telom da to sakrijem pre nego što on to otkrio. Mm-hmm. Mi smo ustali gore posle prekida sudije, njemu je bila faca iskrivljena skroz. A rekao, sate, imam samo pitanje vremena. Tako da to su neke stvari koje zapravo donesu pobedu u bacanju 5 kontakata kasnije. Ljudi misle, to je to. Pa ne, to je ono 5 napada ranije što je bilo i... Znaš se, pošto si veliki šampion i pratim ono što radiš, ono, ti si vrlo jedan... Mi smo i radili, ima već... Da, i vrlo jedan talentovan čovjek na svim poljima i tako nekako vodiš i svoj život. A, znaš šta bi bilo simpatično? Kad je ona rekla, imala sam sestru koja je bila onako bucko i tako dalje, ti si jednom rekao za sebe, kažu, ja sam počeo sa 7 godina, tad sam izgledao ko čupa čups. Što to znači? Da, isto ovolika, a telo malo tanje. to znači, dobro, ali sa 7 godina si počeo da treniraš. 7-8. Rekao si, mama mi tad sašila prvo svoje... Mama mi sašila kimono, prvi i drugi. I ja recimo, ja sam iz skromne porodice koja je izbjegla iz područja zahvaćeni ratom u Bosni i tako dalje. I recimo, i zanimljiva je situacija da sam ja onako, može moja karijera da se u malom prikaže u tim kimonima. Prvi mi je sašila mama, drugi mi je sašila mama, treći poklonio rođak iz Nemačke poslao, četvrti mi je kupio čovjek koji mi je kao drugi otac, pa i peti, pa je onda savez, sada sam plaćen da nosim određena kimona na najvećim takmičenjima. Ja kimono nikad u životu nisam kupio i ništa mi slađe nema nego da poklonim kimono. Jedino što mi je krivo što sam poklonio, tad nisam razmišljao, nisam bio blizu ovih rezultata, to su ta prva dva kimona koja mi je majka sašila. A čekaj, samo da te pitam. Ja sam je onda pogrešno negdje čuo da taj prvi kimono je otišao ili je baka sašila svom nasledniku? Baka je sašila. Baka je sašila novi kimono. Taj prvi kimono bi bio mnogo veliki tom nasledniku. Sada koliko naslednik ima godina? Sad ima 3,5, ali ima je kimono od 8-9 meseci. Baka. Jasno 8-9. Vam je da ima mogućnost izbora kojim će sportno da se bavi. Ja sam jasno. Čovjek jako inače, za vreme ove korone. Ali vidi, to se potpuno uklapa negde u ono što je u ovom trenutku trend. Verovatno i zbog toga što imaš takve rezultate i zbog toga što nekako judo polako krči medijski prostor i postaje. Mi o judu ne znamo puno. Ja se sećam više uz svog muža da je Zidane bio judista i da je zbog toga bio toliko stamen, da je to sport koji kažu da je najbolji za decu. I veliki broj Beograđana sada kada bira sport za svoje najmlađe, i to ne samo za dečake, već i za devojčice. Videli ste kako misle ljudi, to su sad, videli ste kako... Kako izgleda jedna lepa judistka. Pa da. Tako da to gde će tvoj naslednik je sasvim izvesno. I samo nam ponovno objasni za gledalce, zašto je dobar za decu? Judo je, ja sam prvo mnogo pristrasan, tako da nisam siguran da li ću ja objektivno da pričam, uglavnom ne pričam objektivno, ali vas ništa ne lažem, to je sigurno. Judo je, malo pre smo pričali o tome, može za 5 sekundi, može za 20 minuta. Na koliko sveobuhvatan način morate se fizički pripremati za sve to, a onda vam sve to džabe ako niste dovoljno psihički pripremljeni. I plus je veština koja je potekla iz Japana,
koja neguje celu tu, mislim, ima sportova, rvanje slobodnim stilom je negde sličnih zahteva, što se kaže fizičkih, a svaki sport i psihičkih, ali mi onda imamo tu dodatnu notu poštovanja sale, protivnika, trenera i onda sad pričamo o tome da ja iz takvog okruženja treba da dođem kući i da ne poštujem svoje roditelje ili bilo šta što se od toga tiče. Tako da ceo taj jedan, ta jedna aura koja je oko džudoa je najbolja moguća sredina u kojoj može dete da se nađe. I ono što sam ja najviše izvukao kao benefit iz džuda i zbog čega sam se često osjećao kao da nisam savremenik sa svojom generacijom, to je da sam ja u svakoj fazi džudoa proživeo neke životne situacije. Jer emocije, imate neke emocije i mozak prepoznaje neke situacije i on sad prepoznaje neku emociju koja je... Ja sam isto oplakao samo za neku glupost sa 7 godina, koja mi je sad glupost, ali tad mi je bila najbitnija na svetu. Kao i svi. I sve smo te situacije emotivno prolazili u ograničenom okruženju džudoa i posle smo bili praktično emotivno iskusni za mnoge stvari sa 25 godina. Znači, da ta ideja sklonit ću dete sa ulice i poslati ga na sport je zapravo zdrava. Naravno da je zdrava i naravno da... Jer si ti pripremljen za život na najbolji mogući način. Kažem vam, tu pojedinačan sport, još džudo kao takav, gde imate i to poštovanje i nezadovoljstvo i pravdu i nepravdu i sami ste na borilištu, ali isto tako zavisite od vaših sparing partnera na treningu i sudija vas ošteti i nekad prođete bolje. Sa svim ti mora da naučite da se nosite. I to nekad bude teško, nekad bude manje teško, ali jednog dana jedne iste probleme sam ja imao utisak da ne doživljavam isto sa svojim vršnjacima od 25 godina. Ono zbog čega su oni to doživljavali kao emotivan stres. Ima ispit, ima tremu. Koja trema? Samo iz serijala Glupih pitanja ili Velikih predrasuda. Nisi ni jedan od glupova, tako da nemoj da... Oj, ne skeraj se. Slušam. Znaš kad kažeš... Hold my beer, znaš kao... Sad idemo ih 5 minuta. Htela sam da te pitam kad kažeš judo. I sad uđeš tako silan, veliki i... Jak. Da, jak. Onda nekako s jedne strane, sad sam te pitala kad skloniš sa ulice, a s druge strane si imao nekad situaciju da to upotrebiš ili je dovoljno samo da se pojaviš? Pa nisam ja uvek bio ovako veliki i silan. Jasno je, čupa čup, shvatili smo. I bilo je situacija, nije... Kako kažu, nije dobar čovjek bezopasan čovjek. Dobar čovjek je izuzetno opasan čovjek koji tu svoju opasnost drži pod dobrovoljnom kontrolom. Bravo. Jeste uspeli da me razumete. To je neki citat koji sam ja pročitao na engleskom pa sam ga sad pokušao prevesti. Ali mnogo je bolje biti dobro, borbeno, gotov i spreman za život, pa daj Bože da nam nikad ne zatreba, nego da vam zatreba da niste pripremljeni. I bilo je, naravno, ja sam rastao i rastao sam u okruženju dečaka i uopšte nisam se sportom bavio i volili su i da pokušaju neki da se dokažu. I sad, hvala Bogu, brzo sam i napravio rezultate i izrastao u nekoj meri da se ne polakome tako, ali... Nećemo, kažem, oko ovog ulaziti u detalje, ali svakako da je... Ne, vrlo si jednostavno i lepo rekao. Svakako da je dobro da opet i te situacije kada se dešavaju, ja sam viđao da su moje reakcije drugačije u odnosu na... Što kažu i pudlica i pitbull se isto uplaše, ali samo razlikuju drugačije. Ali mi pudlice drugačije reagujemo. Jeste, pa to je to. Znači, nije... Svi osjećamo tremu i na tom takmičenju. Neko tu tremu iskoristi da napravi bolji nastup, a nekoga trema pojede. Tako da to se sve... Ima malo nešto i u genetskom kodu, ali se dosta toga i vežba. Sad će na tvoj teren, da ti kažem, celog života trenirao judo, a zumba mu donela sreću. Jeste. Ti kažem, ali u judo sari. Ali u judo sari. Zumba u judo sari. Eto. Zumba u judo sari. Ajde sad. Ajde, Boško. Sad si lepo krenuo. Znaš što još veće ludilo? Trenirao u sali sa svojim kompanjonima, a posle njih trening imali... Kakav je to marketinški trik bio i za njih i za nas. I posle nas izdamo mi termine naša sala, odnosno termine koji posle nas su bili prazni devojkama koje su vežbale zumbu i ja tu upoznam svoju ženu. Da, a rekao si, a ne samo ti, bilo kao to... Bilo je tu dosta nekih pokušaja, sad dosta je bilo, naš je to uspeo, ali kažem, opet nije bio
bio dobar marketinjski trik, znaš, mi se svi istezali, bili smo najgipki, ja mislim, džudisti na planeti, ono, ostaneo kao post treninga, pa kao to ste, pa nemojte trenovati da nas izbacite, mora se istegnemo. Ne, ne, znaš, da, znaš što je super. Nogu iza glave stavljao. Joga se vaš bolesti. Znaš što je super, što tehnički zumba se istreže pre treninga, a vi se istrižete posle treninga. Tamo, i one u istom terminu se istreže. Da ti ja kažem, poranio autobus i tako nemoj dalje. Posle da uključimo, nemoj da polako, pazi, shvatio si Sanjom da treba da vodiš računa. Otac dvoje dece, samo moram da pitam. Devojčica i dečak, tokom korone je tu sad jedna princeza. Bandit, kakva princeza. Bandit? Znači, tatin bandit. Ja se pokušavamo da ju princezimo, ali za sad je ozbiljan arambaš. Da, čerke su tatine, ček samo. Ozbiljna budista će da bude. Mislim da im bude što god hoće. A još kad smo kod tih zanimljivih detalja, potpuni paradoks, tvoj trener je svojevremeno bio i moj trener, i Jelenin, a inače je čovjek muzičar. A i čovjek s kojim sam ja u prvom bendu bila. Stvarno? Tako je. Mića. Da, Mića. Nevjerovatno. Miroslav Ilić. On, tako on je, Slav Ilić. Polomiću čašu od kristala. Tako je, samo što on nema tebe. Da, ali on ovako. Da. Momente, tako mi nego... ja predstavljam, kao, ko ti je, kao s kim radi Miroslav Ilić? I on ja, rekao, možda si čuo i peva i ono, Polomiću čašu. Znači, za vrhunski uspeh u Čudo trener nije presudan. Šalim se, Mića. Pa kao, Mića. Ovaj, jeste, mislim, ja sam krenuo da radim s njim, a bukvalno sam imao jednu krizu u karijeri, bukvalno da sam se lomio, da je bilo ili, ajde da vidim da li ću ja ovome nastaviti, da se bavim, da dam 100% sebe i da nastavim da to radim kako treba, ili ću ja polako da kupim pinkle i da tražim sebe negde drugo. Ovaj, a imao sam alternativa, imam ja interesovanja svakakvih, tako da raduje me i to poglavlje karijere i iskopam Miću iz nekog... Ovaj, ne znam ni kako sam ga iskopao. Čovjek je neverovatno dobar trener i neverovatno dobar trener i poznavalac džuda, a nije bio uključen ni u kakav trenažni proces vezano za džudo. Ima svoj fitness studio, voli da radi sa rekreativcima, tako je radio Petar i sa Strugar, profesionalcima, tako je radio sa vama. Da, Petar Strugar isto vežba kod njega. Ima neku tu svoju istančanu klijentelu, ima neku svoju logiku. Koliko čovjek barata ozbiljno stvarima, to je... To je on, možda tema za neku stručnu emisiju, što se kaže. Ovaj, međutim, ono što se meni naročito sviđa i ono što, ja, što je nešto što prosto ja mogu tebe da naučim, da nešto ne mogu te naučim, da nešto voliš. Mm-hmm. Znači, to je čovjek, evo pričam, on je muzičar i trener, i to su njegove dve životne strasti, u obe se pronašao i onako to je još jedan čovjek iz kog se može crpiti inspiracija. Nije ono, joj, kad bi imao ovo, pa bi uživo, kad bi imao ono, i sve nam nešto fali, mislimo da nam je nešto tamo nedostižno potrebno za sreću. On napravi korak nazad, mi sedimo u Tata Banji na pripremama, on gleda u telefon, kaže, šta je sad ovo košta, ovoliko, nešto se nervira. Rekao, šta ti je vremićko? Pa gledaj ovu gitaru, ovaj isto pravi ovde, ovaj tamo pravi, on se oko toga. Tako da mene to oduševljava kad je neko... I taj sport mu je neverovatna strast. Dakle, on je završio srednju školu, upisao DIF, izabrao je da se time bavi, nije to, ne bavi se time silom prilike, jer je s 35 godina video da nema neku perspektivu, ima dobru priču, pogledao 3 YouTube snimka i proglasio se i dodao na Instagramu fitness coach i idemo. Ako mi kažu da ja ne mogu sutra budem džudista, ja sam 3 snimka od jutra s pogledu zbog njega, samo ti kažem. Ali gledaj. Možda dodaš tamo već, dodat ćemo nešto. Professional. Kako da se zovem? Boško, ne znam, ćemo ti dodamo neki vili, nešto da budeš gruzijac, to odmah u startu zvuči. Morat ću i frizuru da ti pohvalim u mene. Gledaj, samo nemoj da me bacakaš levo, desno, sve da radimo. E, gledaj, kad se interesovanje u pitanju, rekao si malo pre, imam ja tu i neke svoje ideje i svoju ljubav. Ono što mi se jako dopalo, a to je sad pričali smo o deci. Tu je taj Disney film za decu. Jeste. I kažu, ako ste slučajno čuli njegov glas, jeste, on je. Da. Čekaj, jel imamo, samo da pitam režiju, jel imamo taj trailer? Ajde da pustimo trailer, a onda da nam malo nešto ispričaš. E, inače, rađen je u produkciji Srđana Moby Dicka, Srđan Čolić, a on nam dolazi posle. Jeste. Ne pričamo o istom filmu, ali pričamo... A sin mu trenira judo, pa i njega pitajte više nego o tim filmom, pošto ja volim judo, pa to su uvjeriš. Pitajte ga šta mi si judo. Sad u glavi seća, setit ću se. To je to. Six years of searching. Please let this be it. Whoa! Focus. Eyes forward, Tuk-Tuk. Good boy. Okay, so here's the sitch. This is Kumandra. Each land is named after a part of the dragon. Fang. Heart. Spine. Tail. And talon.
We were once unified, harmoniously as one. Until evil forces were awakened, shattering the peace, dividing. Ajde, sad sve poredi. Kaži. A ništa, smešno mi je, zato što ja imam jednu vrlo kratku repliku i sad mene kad su zvali, dođi, tad se pripremaš, ja sad nisam, prosto nisam se udubljivo u razmišljanje, to je meni bio izazov, nešto lepo, nisam razmišljao nikada o tome, kad su mi ponudili, shvatio sam da bi to želeo. Ja sam sad tamo došao i sad smo mi to krenuli da radimo, oni su mi pokazali tekst i ja vidim, to je nešto kratko, dve, tri rečenice, ja gledam dve, tri, kao, to je to, i oni kao, da, to je to, rekao, dobro, ovo ćemo brzo da završimo, i ja posle se mislim koliko je njima bilo u stvari to pipavo, kao šta sam mislio ja, da će da nas lepo me dovedu i da mi daju glavnu ulogu, ja dođem posle dve rečenice, bude, sinak, nisi ti za ovo, ono, idi kući, ono, kako bi to bilo nezgodno da treba da mi kažu. Tako da, a meni je drago bilo što oni misle da sam se snašao, odmah su krenuli da me čačkaju, kao, mogli bi opet ovo, ono, ja onako pun. Pun utisaka, tako da to mi je bilo zanimljivo što ja idem, ne znam šta da očekujem, onda posle kažem, pa šta, kao, zamisli ljudi, kao, spremili ti nešto negde 20 rečenica, ti dođeš i ne možeš da se sastaviš. Ima ljudi, nisu za to, nisam ni ja znao da li sam za to. Čekaj, druže, koja je bila uloga u filmu? Čajnik. Ja sam bio čaj, cvećar. Cvećar, to je okej. Okay, ali bio je ovaj... Da, jak momak, ja. Ljudi ne relativizuju ovo. Ovo je Disneyjev film, ali ono kada rade ovi naši odavde, te Disneyjeve filmove, to što su ti izabrali nije bilo ništa onako olako, zato što, evo, par već filmova koje mi sinhronizujemo ovde, uđu među prvih 10 Disneyjevih filmova iz celog sveta kao najbolja sinhronizacija. Ne, ono je odlično, stvarno, moj utisak, mislim... Ne, iskreno, da se meni to nije sviđalo kako rade, vrlo verovatno ne bi ja tu uzeo učešće, to su ozbiljni. Ma dobro, nego da li se ti njima svideo, to... Da, to sad mora pitati Srđana, to ja ne mogu da komentarišem. Postaćemo. Ja sam ja sam dao sve od sebe, naučio sam na pamet te tri rečenice, mogu sad da vam izdekažem. Kaži. Zaboravio sam. Jedno, prvo. Ja sam čaj, ja nisam Dan High, ja sam čaj, ja sam cvećar. Da, to se nešto smem, uglavnom. I ne znam u kom kontekstu sam film je krenuo, hteo sam da odem sa sinom, ali mislim da je još mali, da bi mi zaspao jedno 2-3 puta za sat i po vremena. Tako da, što nije ni loš. Da, odgledam fino kog gospodin, da odem sam. Jesi čuo ono što smo malo pričali on i ja? Rekla si brzo misli, jako lepo izlaže, sve to i nije bez išta. Zato što ta jedna profesorska funkcija je bila po sredi. Ma bila je vrlo kratka. Inače, ali koliko, šta, kako profesor? A ja sam onako dosta davao sebe i u to školovanje i sad uvek sam opet isto kao i u judo, nije meni niko mogu u trećem razredu osnovne da objasni, to će tebi trebati jednog dana, da mene baš briga, daj mi da se igram samo. Ali sam imao neke emocije, to mi je bio tad, mogao sam, umeo sam i to mi je bio način da nekako svoje roditelje usrećim u tim nekim teškim vremenima, to su i 90-te, to je svašta nešto, pa i bombardovanje posle i tako dalje. Pa onda već malo ona ina, te vidjet ćeš ti sad 5.00, vidjet ćeš u petom fizika, vidjet ćeš ja sve da vidim, da vidim, nikako da vidim, to je nikakav problem. Sad i onda sam ja dobro bio i u osnovnoj i u srednjoj, bio sam učenik generaciji, to kad kažem, to nije bilo kao bio sam dobar, pa sam se samo proglasio, ja imam zvanično papire da sam bio učenik generaciji. Onda sam upisao privatni fakultet, ekonomiju i tamo sreo sjajno jednu ekipu profesora koji su me bukvalno upisao me ekonomiju, nisam ni znao šta je to zapravo. Tako su pristupili, to jest takav su odnos imali prema meni, jer sam se ja stvarno zalagao, a više nego mnogi koji nisu imali drugu alternativu, a meni je to bilo treće na dnevnom redu. I onako, stvarno sam se dao, između ostalog i zbog njih, jer su stvarno mi poklonili neko poverenje i ne znam, ja sam upisao taj privatni fakultet na stipendiju od prve godine, još nisam bio upoznao dekana, on nažalost više nije među živima. On je čovek, nismo se još bili upoznali, samo je čuo o mojim rezultatima i tamo se raspravio sa pola rektorata, sa onim zbog čega ja treba da ne plaćam školarinu, jer se ona dovodila u pitanje iz nekog razloga. A i nije se dovodila, meni je to trebao klub da plati, nego sam ja rekao, možda neću imati pare kad sam išao da se upoznajem sa programom, pa ako mi se ne svidi program, da kaže, nemam pare, a ne, glupo mi je program. Meni se program svidi, a oni izboksuju da ja imam stipendiju i onda ja šta ću sad, mislio kao, aj nek ide u roku, sad ljudi se borili tamo za mene, deda ide u roku, ja šta ću, zapeo ko konji, imao sam dobre ocene i onda kad sam završio ekonomiju, ja sam upisao tada i master studije, a sportska karijera je bila baš u punom jeku i sad ja gledam, fokusiran sam na judo, ali nisam hteo da izgubim konce onoga što sam naučio. Bio sam realan prema sebi, nema šanse da ja sednem kući da to prelistam, to Boga nema. I onda sam našao zanimljiv način da, meni zanimljiv, da ja bio sam asistent jednom od profesora
profesoru Vladimiru Vučkoviću, koga izuzetno cenim i ostali smo prijatelji. Bio sam još neko vreme dok je on bio na tom fakultetu, jer se ja vezujem nekako za ljude, ne za organizacije i za ovo. Dok je on bio tamo, prosto funkcionisalo je da, pošto je on imao svoje druge obaveze, čovjek angažovan bio na dosta strana. Kad i ja dok sam studirao imali smo neke nadoknade, jer kad on ne može, nije imao asistenta. Ja se ponudim da mu budem asistent, tako što me on pozove: Acko, imamo tad i tad, jel možeš? Ja kažem mogu ili ne mogu, ako ne mogu on radi kao što je radio ranije, ako mogu ja uskočim. I meni je to bilo super, ono 94. godište, me zove profesore, ja dođem, sad cvetam, ono, pa ima zaostalih studenta, ono, ljudi 35 godina dođu na vežbe. Ali je meni to bio jedan ozbiljan postrek da ja uđem u tu materiju opet, toliko duboko, ono, još dva puta dublje nego što... Je li ima nešto od čega si odustao? Znači, vrlo si... Nedavno sam pričala sa Rankom Rajevićem, on je jedan od vodećih ljudi kada je bio nam i gost u emisiji Boško i meni, kada je pedagogija u pitanju i ima taj NTC program, i kaže da je zapravo jedna od osnovnih stvari kada je pedagogija u pitanju i zapravo roditeljstvo i odnos prema deci, jeste to, nije to za tebe, zapravo to za čikavanje. Evo, to si sad rekao da je i to bio negde taj dodatni motiv i pogonsko gorivo kod tebe. Iz serijala Nepristojnih pitanja, nikada to ne pitamo, ali ovo sad pitamo samo zato što ima širi okvir. Jel može da se živi od judo? Pazi, ti si vrhunski sportista, ti si ovoj zemlji osvetlao obraz nekoliko puta, ti si životom primer kako treba. Znači, u svemu. Ajde, spustim na još neku svakodnevniju. Jel vas neko zvao posle ovih uspeha da vam kažu čestitam ti? Jeste. Jeste. I to su ključni ljudi koji, ajde ne kažem, ne odlučuju o mojoj sudbini, ali moju sudbinu i od juda odlučuju. I ima tu toga i da ja svima njima imam korektan odnos i imao sam ga i pre velikih rezultata, imao sam i kad sam napravio rezultate. Bez odnosa, profesionalno? Jasno, naravno. To je, sad, da li je to njihova dužnost, verovatno nije njima u popisu posla predsednik Olimpijskog komiteta da mi čestita ili da me pozove i tako dalje, ili predsedniku našeg saveza. Oni to urade i stvarno sam osjećao ja, između ostalog, to su ljudi s kojima sam i razgovarao pored mog kluba o promeni kategorije čiju sam podršku ja dobio, i to mi je... Jer nekad za to treba i dve godine. Nekad se ljudi nikad ne adaptiraju i ne naprave više rezultata. Meni je značilo da ja imam njihovu podršku. A sada se vratimo na ovo što si me prvo nepristojno pitala. Mislim da su tu stvari jasne, da ne kažem poštene. Ja ti sad pričam iz ugla nekog ko može da tu sublimira sa onom ekonomijom koju sam malo prepominjao. Ja mogu da živim od džuda, ni blizu i živim od džuda. I živim pristojno, što se kaže, zadovoljan sam. To nisu ni blizu nekakvi, uslovno rečeno, novci kao u skladu sa naporom koji mi ulažemo, ali nije, iz ugla ekonomije, napor nije jedini faktor zapravo. Ja sam, malo pre smo pričali, džudo krenuo da treniram tako što mi je majka sašila kimono i nikad u životu nisam platio članarinu. Da sam morao da platim svoju članarinu prvo od 3000 dinara, ja nikad ne bih počeo da treniram džudo. Znači, moj početni ulog je bio nula. Dok, recimo, u tenisu možete zaraditi 100 miliona, 500 miliona, 200 miliona, ali za početak, da bi uopšte uzeli u neko učešće, treba da imate 300.000. Dakle, veći tu rizik nudi neku veću nagradu, potencijalno. Sad na jednog Novaka ima 500.000 takvih koji su isto toliko novca pukli pa nisu ništa napravili, a mi sportistima zapravo nazivamo samo one koji uzmu ovu medalju, a ja, verujte, nisam ništa bio manje sportista nego dan pre nego što sam je osvojio. I mogo sam da je ne osvojim. I mogo sam da ne osvojim i Evropsku. Moglo je nešto da se desi tu. Tako da mnogo tu ima sportista koji pokušaju, a ne uspeju. I mnogo je bitan taj ekonomski faktor. Stvarno je bitan. Dakle, da li je vaše? Može da se desi. Vi se sad smeškate. Može da se desi. Ne, smeškam se. Htela sam da kažem hvala ti Boško što si doveo ovog dečka. To sam htela da... Ono, super mi je što sam te upoznala. Za Ronalda kažu da je on iz blata došao, uzeo i napravio. I kao, evo, može i u futbalu. I jeste i može. I možete i vi da odigrate loto i da dobijete sa 30 dinara 3 miliona, 5 miliona evra. Ali otprilike jednog, verovatno će. Imamo tog jednog Ronalda na 100 miliona koji su pokušali. I meni je izuzetno drago i čast i puno mi je srce što sam ja napravio rezultat u tom klasičnom radničkom sportu. Jer ja nisam samo ispred onih koji su hteli da pokušaju i imali novca.
nego samo je trebao da hoće da pokuša. Nije mu trebao novac, nije mu trebalo 100.000. I samo je bilo prilike da se to i desi na taj način koji se tebi desi. Nadamo se da će da sad neki novi klinci imaju prilike da baš tako, bez učešća, da ih neko prepozna, da im pruži prostor. I znaš šta ti kažem? To se nadam da ću ja raditi nakon svoje karijere, stvarno me to greje. Sad ćemo da vidimo. Ja sam siguran da bi ti bio pravi čovjek. Ja imam svoju sportsku salu već 2 godine. Ja sam na tome krenuo da radim i meni je negde ambicija da ih imam 5 u narednih 10 godina na Banjici, sportskom centru Banjici. Iako sam ja član, tamo imam čoveka koji je neverovatan pedagog kome bi ja moje dete dao na vaspitanje kroz judo školu pre nego sebi. I ja svoju negde mesto vidim tu organizaciji tog nekog procesa da nađem prave ljude. Malo pre si me pitala da li sam negde odustao bi da sam uludo utrčavao u nekakve aktivnosti koje ne smatram da su važne ili u saradnje sa ljudima koje ja loše procenim. Pažljivo procenim ljude i mislim da će mi tu biti glavni onako doprinos da postavim ljude tamo gde mislim da treba, kao tog Miću koji nije bio angažovan, a ja sam se sad Miće uhvatio i neću ga pustiti dok god je u snazi. Ja, znaš što je super? Super je što si rekao, upoznat sam Miću u trenutku kada je meni bilo teško, a sad ti ne puštaš ljude, ulaganje u ljude. Ali meni je bilo jasno to posle 15 dana. Kod tebe u pitanju je ljudska investicija. U pitanju, ovaj momak je meni popravio dan. Mnogo mi je drago što sam te upoznala i hvala. Rekao si, nisam bio veći sportista nego onog trenutka kada sam dobio. Ja sam sad sportista, to je privilegija, zato si ovde. Ali kao čovek mislim da si fantastičan i zato je bila privilegija družiti se sa tobom. Svaka ti čast. Pitaćemo te za olimpijadu nekim drugim, kad dođeš drugi put. Siguran sam da su stremljenja i želja ono najvišeg nivoa. Iste kao i tu. Mi ti držimo palčeve i sigurni smo da u stvari kad neko ovako čistog srca ide kroz život, tu su i najveće nagrade. Što bi rekao Matija Bećković, ćeraćemo se mi još. Vidjet ćemo se još u studiju. Hvala ti. Hvala vam. Što bi je zadržao, ali moram da vratim. Napravit ćemo repliku. Čekaj, da dođe s olimpijskom.